Naravno, narcisima je pritom jako potrebna zapravo i pažnja i divljenje drugih. Oni vole biti u centru pažnje, zato će narcis u restoranu naručivat će najskuplja jela, narcis će tražiti pažnju, narcis će tražiti najbolji stol, narcis će odabirati najskuplje destinacije jer zapravo narcis se stalno natječe s drugima i želi pokazati, iskazati i manifestirati svoju superiornost u odnosu na druge. I to u pravilu zna biti jako, jako naporno, osobito ako ste u dugotrajnom odnosu s njim, pa su znači taj budžet i te financije za ova putovanja zajedničke i zapravo tu vam itekako može smetati ta njihova rastrošnost, jako nepromišljena rastrošnost, a za pozornost koju preuzimaju. I pozornost, ali i zadovoljstvo koje uzimaju samo oni. Tako da oni de facto imaju pola troška, ali puno zadovoljstvo. Nekad nije pola troška, nekad je čak i cjelokupni trošak, što može biti jako frustrirajuće njihovim partnerima.